Ostajte ovde. Sunce tuđeg neba neće vas grijat ko što ovo grije. Grki su tamo zaloga i hleba, gde svoga nema, gde brata nije. Svi smo otišli u prokletu tuđinu i me kao da me je Gospod vratio da se vrati na svoj prag. A šta znači prokleta tuđina? Danas svi mladi odoše van zemlje, a vi ste jedva čekali da se vratite. Pa zato što ne znaju kud idu. Ne znaju šta i tamo čeka. Što vam je bilo tamo tako teško? Pa nostalgija za svojim pragom, za svojom domovinom, za svojim... A novca je bilo više nego ovde? Pa novac me je i naterao da se vratim. Ljudi sve živo dadoše za novac i za pare. A ima jedna starostavna poslovica. Uzalud smo svijet zadobili ako smo dušu izgubili. A to trenutno vlada u zemlji Srbije. Ko ima dobru volju i dušu, ništa mu teško nije. A ja se borim uz pomoć Boga, Božju pomoć, žene i dece, ujesen spremimo što nam treba. I tako da smo jako zadovoljni i srećni. Deci su drugari, jagnjad, jarad, koze, ovce. Osećam se da živimo zdrav život. Najsrećniji sam što proizvodimo ono što proizvedemo, to i pojedemo i proizvodimo hranu za zdravlje. I da Bog čuje, dete ne zna ni šta je lekar, ni šta je doktor, nekcija, da to sad su jako zdravi i otporni su. Jedina nam je mala mana, mnogo smo započeli, a nadamo se da ćemo i završiti uz pomoć dece i malo će i država da pomogne. Država i ona isto pomaže, daje nam subvencije za ovce, za krave, za konje. Nadam se sada da osnujemo za panoramsko jahanje, imamo tri grla konja i dali su jako lepu subvenciju ove godine, 30.000 grla. I zadovoljni smo sa strane države trenutno. Za razliku od svojih vršnjaka, ova dečica ne boluju od nedostatka prirode. Ako imaš živu silu, živ si, imaš decu, imaš nadu. Čovek još od staroga i novoga zaveta živi za tri stvari, veru, nadu i ljubav. A nažalost, na današnjici toga nema. Zavladao je interes. Svugde i bruka i greota. Šta se uradi od ovakvog naroda? Svi smo kidisali u gradove, u neku civilizaciju, a mi nismo svesni kud vodi to. Sama riješ demokratija, ja to smatram da je to đavolje okretanje. Demon je đavo, a okretanje je okretanje. Možda ja grešim.